Moram da vas pitam, na društvenim mrežama stalno kada ste spomenuti, dakle, kao da ste crvena marama za neke ili twitteraše ili za neke organizacije koje stalno vrte tu mantru, vi ste ruski čovjek, vi ste relej ruskih interesa u Srbiji, vi ste deo ruskih obaveštajnih službi. Šta ste zapravo vi? Ja sam Srbin iz sela Smać, to je Prizreno. I postoji samo jedna zemlja koju volim, to je Srbija. Ja sam Rusiju upoznao preko Dostojevskog. Preko Dostojevskog sam upoznao i svoj odnos prema Hristu, prema religiji sam formirao uz moju pokojnu majku koja me vodila u crkvu i Dostojevskog koga sam čitao. I ceo život sam zamišljao carsku Rusiju. Kada sam imao prilike da upoznam Rusiju, ja sam prvo upoznao ljude koji su tamo monarhistički i koji su iz tog miljeja. Jasno vam je da meni komunistička Rusija i Staljin i Lenin i gubernije, gulazi i sve ostalo je daleko. Poštujem svaku zemlju koja ima interes, to jest koja brani i štiti interes mog naroda i moje zemlje. Dubina naših rusko-srpskih odnosa, da ja sad govorim, to je iz 12. veka. Vi znate da su ruski monasi Svetog Savu, to jest Racka Nemanjića, odveli i on se zamonašio u ruskom manastiru. To su odnosi koji traju vekovima. I to je nešto što je, kako da kažem, smešno uopšte preispitivati i govoriti kao zašto Srbi vole Ruse i zašto imaju takav odnos. To je nešto što traje. Ali ja sam vrlo praktičan u smislu da Rusija brani interese mog sela gde sam rođen. Tako ja gledam, evo, kao Mlađan Đorđević, gledam da ona ovog trenutka meni brani moje selo. A ona brani više od toga. Ona brani međunarodni pravni poredak, jer brani rezoluciju 12.4 i brani moju državu i moj narod. U tom smislu ja poštujem i zahvalan sam Rusiji što to radi. S druge strane, smešno je govoriti da Rusija sad ima svoje špijune ovde, a Aleksandar Vučić se vidio 18 puta sa Putinom. A Ivica Dačić je 100 puta se vidio sa Šojgujem i sa Rogozinom i sa Lavrovim je prijatelj i tako dalje. Šta će Rusiji špijuni? Koga oni to špijuniraju u Srbiji, pored Ivice Dačića, pored Vučića, pored Tome Nikolića, koji on se čak zalagao za guberniju? Možda im treba čovek, ruski čovek u opoziciji. Pa njima ne treba ruski čovek u opoziciji. Ono što je važno, što ja govorim prijateljima u Rusiji, citirajući Dostojevskog. Dostojevski govori o dve Srbije. O narodu koji voli Rusiju i o eliti koja je prozapadna. I to se ništa nije promenilo od Dostojevskog danas. Rusofilstvo i rusofobija. Znači, Rusi treba da obrate pažnju ovde na narod. Šta je stav naroda? Ja govorim samo konkretno o Kosovu i Metohiji. I to im stalno govorim. Šta je stav kada Rusi kažu mi ćemo podržati stav Srbije? Ja samo pitam, a šta je stav Srbije? Da li je stav Srbije Aleksandar Vučić, čiji plan o Kosovu ne znamo, ili je stav Srbije, stav Srpske crkve, stav srpskog naroda, stav čak i srpske opozicije? I ja zagovaram da je stav Srbije ovo, a da je ovo stav jednog ucenjenog čoveka i da to ni na koji način ne treba da obaveze Rusiju. I to je sve što ja u tekstovima koje pišem, a ne pišem ih, skriveno ih pišem pod svojim imenom i upozoravam ih na još jednu stvar, da će oni ovdje imati situaciju kao što je Milo Đukanović uradio u Crnoj Gori. Ja na taj način branim Srbiju, ne branim ja ruske interese. Suviše sam ja mali čovek, igrač i bilo šta da bi ja branio ruske interese na Balkanu. To je smešno. Ponavljam, Rusi su ozbiljna država koji imaju svoje institucije, koji sarađuju sa institucijama države, ne sarađuju sa opozicijom. Rusi nigde nemaju kontakt sa opozicijom. Zašto bi u Srbiji imali? Ali to što neko ima prijateljske odnose sa Rusima, što voli rusku kulturu, rusku umetnost, što poštuje rusku crkvu, što voli tradiciju, što na kraju kraja voli Dostojevskog,
Jer to znak da si ruski špijun ili da radiš. Kako ja sam juče i tražio od Vučića, pošto mi njegovi mediji optužuju. Ali ne da nisam, nego da jesam. Pošto on sve zna i pošto njegova služba sve zna. Pa evo ti imaš papire, vjerojatno imaš sve. Pa pokaži da jesam. Ali zašto je ovde u ovoj zemlji dozvoljeno da budeš, da voliš i Ameriku, i Nemačku, i sve zemlje možeš da voliš? Samo je zabranjeno da imaš stav prema Rusiji kakav ga ima većina naroda. Vi znate istraživanja koje šta kazuju. To ne govorim ja, Đorđe Vukadinović ili i drugi istraživači. 70% naroda je ovde ima takav odnos prema Rusiji. Ja sam deo naroda, nisam ništa drugo. Ja sam Srbin koji živi ovde, koji voli Srbiju i koji smatram da sve ono što je od interesa za Srbiju, znači svake integracije i svaki međunarodne neke procesi koji mogu da pomognu Srbiji su za mene ravnopravne. Ne pridajem značaj ni jednoj više nego drugoj. Jer nema u međunarodnim odnosima prijateljstva, nego ima interesa. Srbija ima interes da bude dobra sa onim zemljama koje njoj mogu da pomognu. Ima interes da bude dobra i sa Amerikom, i sa Rusijom, i sa Kinom, i sa Evropskom unijom, i tekako, sa svima.